Dragi penzioneri, ja sam uvek jako srećna kada sam sa vama i uvek u razgovoru sa vama istaknemo kako su nam od neprocenjivog značaja vaše znanje i vaše iskustvo. To se prevashodno misli, kada kažemo tako, na vašu sposobnost da radite i da gradite, koju ste tokom svog radnog veka pokazali, pokazali nam kako treba. Međutim, kada sam god sa vama, kada se ovako okupljate, svesna sam da vam vi pokazujete mnogo više. Pokazujete nam kako treba da se družimo, kako treba da živimo u slozi i kako treba zajedno da se smejemo. I mnogo vam hvala na tome, jer izgleda da mnogo toga još treba da učimo od vas. Ja vam želim srećne ove olimpijske igre zlatnog doba, želim vam što više druženja, smeha i nadam se da ćemo i narednih godina da se ovako družimo i da će da nas bude što više i da pokažemo svi koliko ovo zlatno doba zaista jeste zlatno.